Ako je tačan podatak da svaka četvrta osoba u nekom periodu života ima problem sa mentalnim zdravljem, onda ne čudi što neuropsihijatri u šali kažu da bi sredstva za smirenje trebalo sipati i u vodovod. Gotovo svakoj bolesti organa prethodi stres, depresija, opšte nezadovoljstvo i samo izuzeci mogu sami da se izbore sa tim. Da li smo prevazišli neprijatnost da o svojim problemima govorimo ili nekoga od ukućenja ili razgovaram sa lekarima, psiholozima ili psihijatrima o svemu tome, ali o još nečemu, pričamo sa profesorom doktorom Milanom Milićem, neuropsihijatrom i psihoterapeutom. Dobro jutro, dobrodošli. Hvala. Danas je svetski dan mentalnog zdravlja. Istovremeno, prema nekim podacima, U Srbiji je drugi najveći zdravstveni problem upravo problem vezan za mentalne poremećaje odmah posle kardiovaskularnih problema. Zašto smo tako visoko na lestvici? Svakako smo visoko. Tu su negde i kardiovaskularni, šećerna bolest, maligni tumori, ali visoko, sigurno među prvih 4-5 po učestalosti. Pa, znate šta, to je taj danak ovih poslednjih decenija koje živimo. Ja bih rekao da smo mi kao knjiga iz koje su istrgnuti neki listovi i mi se sad nalazimo već predugo u nekom međuprostoru. Prelazimo iz jedne kulturološke etape u drugu, jedne istorijske u drugu. Novi sistem vrednosti nije uspostavljen, stari je odavno urušen, tako da je taj neki vakum sa svim ovim egzistencijalnim problemima po meni proizveo značajne pritiske na naš mentalni sistem i vrlo je teško boriti se s tim. To ne znači da smo mi sad nešto jako mnogo lošije sa mentalnim zdravljem nego ostali svet, ali svakako jesmo lošije nego drugi. Prema podacima Instituta za psihologiju i filozofiju fakulteta, 42% učenika srednje škole je anksiozno. Vi kažete nije anksiozno, nego ima element anksioznosti. U čemu je razlika? Pa da bi neko imao odgovarajući poremećaj, da tako kažemo, ili neku dijagnostičku kategoriju koju svrstavamo u neke poremeće ili neuroze straha, odnosno anksioznost je strah kojem se ne zna uzrok, tako mi to zovemo, on bi morao da zadovolji više kriterijuma, ali postoje neki elementi koji mogu da pokazuju da ti ljudi jesu u nekoj predispoziciji za razvoj anksioznosti. Da li je 40% anksiozno i možemo reći da imaju, ne znam, parični poremećaj, socijalnu fobiju ili nešto slično, to je teško, ali da imaju neku nelagodu, uznemirenost, da imaju problem kad treba da, ne znam, iziđu u društvo ili da, ne znam, odgovaraju na času, to su stvari koje su izvesno tačne. Neko bi sad rekao od ljudi koji ne vole da se konsultuju sa psiholozima i psihoterapeutima, pa šta? Ajde da objasnimo šta znači to pa šta. Ukoliko se neprepoznata anksioznost neguje godinama, do čega dovodi? Pa postoji nekoliko puteva gde to može voditi. Neki od njih su ili razvoj, najčešće ta osovina, anksioznost, depresija. Anksioznost koja dugo traje i iscrpljuje naše resurse i može da uvede u depresiju. Može da se to razvije i neki drugi poremećaj iz tog kruga, recimo OKP, obsesivno-kompulsivni poremećaj, može da ide ka psihosomatici, znači poremećajima telesnih funkcija i organa, a može da ide i ka razvoju nekih zavisnosti od psihoaktivnih substanci, alkohol, droga i sl. Depresija. Čemu vodi depresija dugogodišnja? Pa dugogodišnja depresija je veliki problem u svakom smislu. Znači i u socijalnom i u nekom kvalitetu života kojim osoba živi i svakako čini osobu disfunkcionalnom i, kako bi rekao, narušava njeno zdravlje u širokom obimu. Znači i tih psiholoških i socijalnih i nekih fizičkog zdravlja. To je vrlo teška i kompleksna stvar. Depresija je nedorečena kao bolest u etiološkom, znači uzročnom smislu, ali svakako i sa lečenjem imamo mnogo, mnogo razlika. To je vrlo individualna stvar od čovjeka do čovjeka. Ozbiljna stvar i to nikako ne treba zanemarivati i misliti da će to proći tek tako.
Srbi su poznati po tome što se nerado obraćaju psiholozima i psihoterapeutima. Negde je još uvek sramota govoriti o bilo kakvim, ne samo mentalnim bolestima, nego i poremećajima. Recite mi, iz vašeg iskustva, koliko dugo se čovek u Srbiji u proseku, dakle, bori sa svojim problemima u glavi i muči pre nego što vam se obrati? Šta ga to na kraju navede da ipak dođe i kaže ja bih ipak voleo da mi pomognete? Pa to je svakako onaj trenutak kad nastaje slom. Kad simptomi ili tegobe postanu tolike da više osoba ne može da normalno radi, ide na, mislim da se, kako bih rekao, obavlja svakodnevne i uobičajene aktivnosti, kada to već toliko pređe meru njegove svakodnevne funkcionalnosti, da je prinuđen da dođe. To je ono što totalno ne valja. Mislim, nešto što, gde smo delom i kao društvo krivi zbog neke dostupnosti te naše prakse, najprej u državnim ustanovama, ali ima tu i kulturološkog i dalje tog snebivanja, ima tog stida. To i dalje traje, smanjuje se, ali i dalje prisutno. Tako da svi ti elementi učestvuju u tome. Koji deo populacije u Srbiji je najugroženiji kada je pitanje mentalno zdravlje? Pa, znate šta, meni je vrlo teško reći. Ja u praksi imam i jako mlade i mogao bih reći da je mladih sve više. Sve više. To je populacija od nekih 17 do 25 godina. Što je, eto tako da kažemo, zanimljivo. Mladi su uvijek imali problem. Uvijek je bilo teško odrastati, formirati identitet, naći neko svoje mesto u ovom svetu. To su pritisci na mlade koji traju od uvek. Međutim, danas je njihovo snalaženje značajno otežano zbog onih razloga o kojima sam pričao. Dakle, ti sistemi vrednosti, neki putevi koji se njima nude, neko društvo koje bi u tome trebalo da ih podrži i usmeri, to fali, to nedostaje. Svakako i sredovečni su u problemu. I oni imaju one standardne i krize srednjih godina i ono šta sam uradio i dokle sam stigao. Ali ja izdvojio mlade i stare. Dakle, te ekstreme, to su vrlo vulnerabilne populacije. Stari su postali višak, oni se negde osjećaju skrajnutim, nebitnim smetnjom. A mladi koji se traže u ovom svetu, nemaju šta da ponuda je vrlo loša u ovom, bar našem društvu. Mnogo se govori o emocionalnom opismenjavanju. Da li to može na neki način bude uključeno u školski sistem, pa da se od samog početka radi na tome i posledice će na današnji dan kada ga obeležavamo biti vjerojatno drugačije? Ja često govorim o tome. Mentalna higijena je po meni važnija od redovnog pranja ruku, a o redovnom pranju ruku učimo decu od vrtića pa nadalje. Međutim, mentalnom higijenom se niko ne bavi. Emocionalno opismenjavanje je najvažniji deo te mentalne higijene. Znači da razumemo sebe, mi smo najpre bića emocija, da možemo da prepoznamo te emocije, da znamo kako da vladamo njima. Evo ovo sve što imamo, ove silne nasilne akte koji se sve češće događaju. Ja verujem da je to posledica, da je jedan od uzroka, možda i najvažniji, upravo to što mi ne umemo da tako kažem, hendlujemo svoj unutrašnji nemir, svoje naboje, svoja nezadovoljstva. To je nešto što bi moralo da bude obavezni predmet u školama, a ne neka, mislim, obala slonovača, geografija i, ne znam, istorija Amerike. Sve je to okej, ali ovo je nešto što je mnogo važnije. Dobro, recite nam primjer. Besan sam i umjesto da odem i da premlatim nekoga, da sam emocionalno pismen, ja bih uradio šta? Ja bih našao način da to iskomuniciram. Prvo da prepoznam emociju koja je u meni. Mnogi ljudi, verovali ili ne, dolaze na terapiju jer uopšte ne znaju šta im se događa. Oni ne znaju da opišu emocije. Kako se osjećate? Nelagodno. Šta to znači? Nelagodno je jedan vrlo širok pojam. Da li je to bez, da li je to tuga, očaj, strah, strepnja. Ima tu mnogo stvari koje mogu da proizvedu tu nelagodu. Dakle, najpre prepoznavanje, kad prepoznate, a recimo da je to bes, onda treba da učimo kako se sa besom komunicira, odnosno kako on može da se ispolji na adekvatan način, socijalno prihvatljiv, da niko ne bude ubijen, pretučen i sl.
Znači, to bi podrazumevala u onako najgrubljim crtama neka emocionalna inteligencija. Dobro, dali ste nam i ovo je sada već praktično uputstvo za pokušaj razumevanja svojih emocija. Sve ostalo zaista mora da se nauči sa nekim ko se tim bavi. Danas od 10 sati na Trgu Republike bit će stručnjaci sa kojima građani mogu da pričaju i dobiju savete, a sve to povodom Svetskog dana mentalnog zdravlja. Razumevanje je, kažu, najbolji lek za dušu. Morate da počnete od sebe. Tako je. Hvala vam što ste bili gosti.